srpski bokseri i bokserke imali su sjajan nastup na Balkanskim igrama koje su održane od 7. do 9. maja u Zagrebu. Posle 30 godina naši takmičari osvojili su i zlatne medalje i to ukupno 4, dve u muškoj i dve u ženskoj konkurenciji, tako da naša reprezentacija bila i najbolja na ovim Balkanskim igrama. Kod muškaraca zlato je uzeo Vladimir Mirončikov, Rus, koji nastupa za našu selekciju u kategoriji do 81 kg, a drugo zlato uzeo je Nemanja Gavrilović u kategoriji do 60 kg. Da vidimo sada borbu koju je imao Nemanja Gavrilović u finalu Balkanskih igara, Balkanskog prvenstva, protiv Albanca Krenara Zanelija, koji je bio favorit u ovom meču zato što je stariji i zato što je već imao dve profi borbe. I sada borba protiv Gavrilović Nemanje. Nemanja Gavrilović u plavoj opremi. Nama dobro poznati bokser, tempaš, udarač. Učesnik evropskih i svetskih prvenstva, višestruki osvajač prvenstva Srbije. Najviše pažnje na sebe skrenuo na 57. beogradskom pobedniku, kada je u finalu pobedio Hakana Dogana. Tako je. U tom trenutku vice šampiona sveta, boksera iz Turske. Nastupao je za nekoliko klubova iz Srbije i BK Despot Metalac, sada je član bokserskog kluba Najsus iz Niša. Da vidimo prva runda. Nemanja Gavrilović, plava oprema, Zaneli Krenar, crvena. Na otklon, pa prednji kroše Gavrilovića. Prednji direkt, prednji kroše, ta kombinacija njemu izvanredno stoji i odlično izvodi. I priprema za desni kroše u ovoj situaciji. To je već izvesno. Gavrilović zna da nametne tempo stopu po stopu, ide na protivnika i do kraja treće runde ne popušta sa tempom. Gavrilović pravi fajter, pravi. Što bi rekli. Izuzetno hraban, srčan borac, uvek ide napred. Sada on već iskusan borac, iskusan takmičar. Evo otklon, pa prednji kroše Gavrilovića preko desne ruke. Zanelija. Gavrilović inače imao veoma neizvestan meč protiv Alković Jedina iz Crne Gore. Pobedio je sudijskom odlukom 3:2. Opomena Gavriloviću, mislim da mu ovaj dupli dekung nije potreban, bolja mu je kombinacija, bolja mu je ovaj strategija napadi tom prednjom rukom, prednji direkt pa prednji kroše i da ode ispod desne ruke da zada taj desni kroše. Ovaj, u duplom dekungu ne dobija ništa, može čak i poneki udarac da primi. Ova je dobra kombinacija Gavrilovića, 2-3. Udarca u seriji i povlačenje, odličan desni direkt preko leve ruke i to ga je dobro tačno pogodio. Mislim da bi mu, evo još jedne kombinacije, 2-3 povezana udarca, iz ove situacije treba da pusti taj prednji aperkat i desni kroše, tako je. Sada da, Gavrilović. Ovo su udarci koji donose bodove, koji skreću pažnju sudija i sad ne treba da ga pusti, treba da ovih pola minuta pritisne da poentira još neki udarac, a naročito ovaj desni jaki kroše da ode u stranu kao malo, pa prednji aperkat i desni kroše. Međutim, čini mi se da albanski takmičar zna šta ga očekuje i počeo malo da skakuće. Evo ga. Ono što sam primetio za Gavrilović je da uvek u poslednjoj minuti uradi mnogo više nego njegovi protivnici, pa, tako da očito da je to već postala taktika kod njega. Tako je, to i tako, ovaj, to je dobra strategija. Na kraju ono se sve možda pre toga zaboravi, jedino ko nije neka posebna nadmoć, ovaj, i poentira i tako dobija rundu. Konkretnije deluje Nemanja Gavrilović.
na početku meča, dosta čisti, jasni udarci. Jasni i jači, evo ga taj koji je pokupio sve, da ne kažem simpatije, sve poene. Ima odlične te eskivaže Gavrilović, dobro sačeka, dobar tajming, dobar otklon unazad pa napad, sjajne kontre. I evo prati borbu, ide ispod ruke, čeka da protivnik pusti ruku da izbegne udarac, pošto je kraći u svakom slučaju, izbegne udarac i preko te ruke koja ga je promašila zada desni ili levi kroše. Evo, ista kombinacija, prednji pleksus i onda sa malim poskokom prednji kroše i desni kroše, ako nađe prostora za desni. Malo češće da ponavlja ove kombinacije. Prednji ulaz, prednji direkt, podma izlačenje, prednji kroše i desni kroše. Tako dva povezana aperkata i prednji kroše. Pošto prednji kroše mu ide, tako je, dva, tri udarca, međutim mora iz ove pozicije da se izvuče, u toj razmeni može i on da primi neki udarac. Opomena zbog udarca otvorenom šakom Gavrilovića. Tako, tri kombinacije, tri udarca, dva direkta i jedan aperkat. I to izvlačenje iza njega. Zaneli nešto prljavi u ovom delu runde. Počeo dosta kruto. Dobra kombinacija sada Gavrilovića. I sada treba da pusti, posle te eskivaže, evo ga desni kroše, odličan desni kroše. Ove zahvate ima Arvačke, još od ranije poznate, izuzetno jake, nenamerne. Ali zaleće se njegov protivnik. Pa da, javna opomena. To smo doživeli i pre, mislim doživeli, gledali i ranije. Na isti način je dobio javnu opomenu na jednom našem domaćem takmičenju. Odlična kontra, kakav tajming, u milimetar je izmerio ovaj napad. I opet još jedan sad. Sada treba da radi taj desni aperkat i levi kroše, da ova javna opomena, da anulira javnu opomenu koju je dobio, ima malu posekotinu ispod, čini mi se, levog oka, Gavrilović. Da, i sada je zadao desni kroše. Opet izvlačenje, pa pokušaj desnog krošeja Gavrilovića, mora da uđe prednjom rukom, duplom, troduplom i kontra, iz kontre da pusti desni direkt. Mora biti malo življe, on zna uvek da napada na kraju svake runde, morat će i ovde sada nešto da uradi. Trebalo bi. Opominje sudija zbog spuštene glave. Evo ti zadnjih. Krošej pogodio je sada levim, ali pokazuje, da, sudija na spuštanje kraj runde našeg Gavrilovića. Opet na kraju runde konkretni Gavrilović. Konkretni, ne znam kako će uticati ona javna opomena na ovu rundu. Najverovatnije će uticati. Sada će, čini mi se, treća runda morati da reši, odnosno on da reši da u trećoj rundi popravi ovo stanje koje najverovatnije izjednačan. Mada je ovo da je sve bilo iz bloka, međutim, on često staje u tom duplom dekungu bespotrebno. Nema potrebe za tim. E, tako izvlačenje, on je sada zadao. Pa, ne znam koliko je ovo bilo za javno. Ali sudije su odmah sačekale. Pa što nije ništa namerno uradio. Ovaj se popeo na njegovo rame, on ga samo istresao. Da, baš. Da. Dobro, sudije valjda su bile bliže, videle su šta se desilo. Nama odavde nije baš toliko delovalo da je javno opomenuo. Pa ne za javnu, zato što za javnu treba da napravi nekoliko takvih sličnih grešaka. Ovo je bilo nenamerno, ne znam. Treća runda,
finale balkanskog prvenstva. Gavrilović Nemanja, plavi ugao, plava oprema, Zaneli Krenar, crvena oprema, Gavrilović Srbija, Zaneli Albanija. Evo ga taj prednik Roše Gavrilovića, malo češće i malo brže da to izvodi, moraće nešto da uradi u ovoj rundi da bi promenio utisak sudija. Sada je primio. Brže bio Zaneli, pogodio ga sa dva desna direkta, jedan za drugim. Nešto su spori napadi Gavrilovića. Mora življe to da radi. I brže. Duži je protivnik. Sačeka ga na prednji direkt. I sada da ga pripremi, da napravi fintu i da ide tim prednjim kroševom kao na samom početku prve runde. Čini se kao da je Zaneli ubrzo na početku, shvatio je da ako je malo sporije, da Gavrilović stiže, ide i stiže, eskivira, vraća. Odnosno ne stiže, nego ga preduhitri, preseče ga. Treba da ga gradi, krošejima, da mu ne da da skakuće, kao sada, bio kratak ovim krošejom, još jedan. Ima još pola runde do kraja treće runde, još minuti 20 sekundi i sada mora da pritisne da nešto promeni. Evo dva dobra aperkata u pleksus i sada neka da prenese u kroše. Maše jakim udarcem Gavrilović. Da ga sačeka, da ga pregradi i da ga pritisne u ugao. Mada on imao juče isto težak meč Gavrilović sa puno tempa, čim izgubio 3-2 od konsudija, znači meč je bio sigurno neizvestan i do samog kraja. Da, pobedio je takmičara iz Crne Gore, veoma neizvestno, kao što smo rekli, odluka sudija je bila 3:2. Sada je Gavrilović primio jedan desni kroše preko leve ruke. Leva ruka mu je bila dosta nisko. Zaneli se malo okuražio, malo je krenuo više da napada, da više udara. I odličan desni kroše. To je taj kroše koji on uglavnom ruši momke, odnosno boksere. Odličan udarac Gavrilovića na samom kraju meča. Daj još jedan zada, evo ga. Pogodio još jednom u ovoj seriji, sada vidimo da... Ne, spušto je sada Zaneli glavu Gavriloviću, to smo jasno videli. A sudija je s druge strane upozoravao. Dobro, čekamo sada ishod ovog meča. U prošlom, kao što smo rekli, gledali smo i sam kraj tog meča. Gligurić Veljko izgubio je od Rahmić Alena, ali osvojio je srebro za reprezentaciju Srbije. A sada gledamo odluku. Čekamo odluku sudije, u stvari, za meč Gavrilović-Nemanja protiv Zaneli Krenara. Najvjerojatnije će je preglasavanje. Nemanja Gavrilović. Bravo, Nemanja Gavrilović. Svaka čast. Zlatna medalja za Srbiju, veoma težak, neizvestan meč. Videli ste sjajnu partiju Gavrilovića, dakle osvojena zlatna medalja. Inače, selektor Piperski je tu kao i glavni trener Kubanac Frometi. Mirončikov je, rekoh već, uzeo zlato, takođe zlato u kategoriji do 81 kg, on je bio bolji od Hrvata Mateja Uremovića. Srebro su uzeli Rade Joksimović do 52 kg, Veljko Gligorić do 56 i Vladan Babić preko 91 kg. Bronze Sandro Poletan do 75 kg i Džejlan Toskić do 69.
Kod devojaka dva zlata uzele su Nina Radovanović do 51 kg i Aleksandra Rapajić do 69. Srebro, Sandra Maran do 48, Jelena Nićivić do 64 i Natalija Šandarina do 60 kg. Bronzu je uzela Snežana Šiljković do 54 kg. Dakle, zaista sjajan nastup naših momaka i devojaka. Ukupno 13 medalja, 7 u muškoj i 6 u ženskoj konkurenciji, tako da selektori kod muškaraca Piperski, kod devojaka Ždralo mogu da budu više nego zadovoljni i to je dobro vertira posle beogradskog pobednika za naše boksere koji ove godine očekuje, kao što znate, i svetsko prvenstvo u Beogradu u mesecu oktobru.